Mališani se od najranijeg perioda uče zdravim navikama, a jedna od bitnijih stavki koje bi svaki roditelj trebalo da nauči svoje dete jeste upravo oralna higijena. Čitava treća nedelja maja bila je u znaku zdravih usta i zuba, te su tim povodom predškolci zajedno sa svojim vaspitačima pripremili prigodan program, a kroz svoje crteže i maske imali su priliku da pokažu šta znaju o ovoj temi. Hoćeš i da nam kažeš šta je to zdravo, a šta baš i nije zdravo za zube? Nezdravo je čokolada, lizalice, bombone i tako to. A zdravo je šta? Kupus, šargarepa, salata i to. Kada ti, Ana, pereš zube, reci nam ti to. Uveče i ujutru. A jel znaš zbog čega je važno da mi redovno peremo zube? Da imamo lep osmeh. Čitav ovaj događaj predstavlja zajedničku aktivnost predškolske ustanove Poletarac i Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Naša ustanova počinje već sa prevencijom na ranom uzrastu, to je već sa nekih 2-3 godine kada deca kreću u jaslice, naši stomatolozi posećuju nas kroz redovne sistematske preglede, a također i mi kao ustanova se bavimo prevencijom gde mi obavljamo kroz radionice, kroz neke individualne razgovore i sa roditeljima i sa decom, radimo pogotovo na toj prevenciji, na toj zdravoj ishrani i na naravno higijenskim navikama kod dece. Ovom prilikom znači apelujemo i na roditelje, da već u prvoj godini, kad krenu prvi zubi, dođete kod stomatologa i dobit ćete dalje uputstva o načinu ishrane, higijena, da se steknu navike o oralnom zdravlju i zdravlju uopšte. Deca predškolske ustanove Poletarac bila su zaista zainteresovana da čuju sve što je vezano za zdravlje usta i zuba, a bila su i znatiželjna pa su imala i dosta pitanja za doktorku Markovski. Kažu da su danas još više naučili koliko je važno imati zdrave, lepe i bele zube.